Jojo ekipa, mene već znate, ovo je ekskurzija, iza mene je Jun Bus, a ovo je Beber. Njega smo odabrali da nam bude vozač jer mu se prezimer imenuje sa šofer. Šofer Beber. Uglavnom, super nam je krenulo. Vozimo se tek 5 minuta, a već smo stali. Ekipa je full nabrijana i najbolje da vidite sami. E, lik, a kad stižemo? Meni je već sad zlo, ali ima neki WC tu u busu. Ja idem pišat. Ja isto. E, aj vruće. Mislim, znam da sam iz Dalmacije, ali mogli bi malo klimu. Dobro, dosta više. Šofer Beber neće svoje dalmatinske pjesme. Ma ja ti to niti ne slušam, cere sam dobio uz bus. Uglavnom ekipa, sad kad smo stali udarite taj subscribe, a onda i like. I da, nema jela u mom busu. Joj, Fičo, drugi put nacrtaj bus sa boljom klimom. Ovo je sranje. Buraz, u tebi je problem, ne u klimi. Kako meni? Pa stišćem gumbe, ništa ne događa. Nema kaj drugo bit. Ne trebaš pritisnuti, trebaš okrenuti. Kao kad plaćaš na cajkama. Žarulje, Buraz. Aha, ček. E, Buraz, možda ipak ne treba okrenuti. Jel možete malo tiše to žderat? Kaj? Čuje vas se do šofera Bebera, ne mogu se koncentrirati na svoj sendvič. Kaj si ti moraš koncentrirati na hranu? Da, ja isto nisam čuo da se neko koncentrira da nešto pojede. Kako god, ja moram. A i čuli ste Bebera. Nema jela u busu. Ej, to je naše. Uostalom i ti jedeš. Dobit ćete čips nazad kad stignemo, a meni je ten Fičo rekao da sam ja izuzetak od tog pravila. E, Doris! A hoće ti smetati ako popijemo nešto? Malo smo žednili od čipsa. To možete. E, ali ovaj sok je koncentrat. To bi ti trebalo pomoći da se koncentriraš. Hoćeš malo? Ok, ekipa. Moram vam čekirati karte. Kakve karte? Pa lijepo sam vam napisao da morate na kolodvoru podići karte za ekskurziju. Kaj vam fakat sve moram crtat? Pa meni moraš. Ja sam to vjerojatno samo sinao. Da, jesi. Al, jel to legit? Jer ono, ja nemam kartu. A znaš ti kaj se događa onima koji nemaju kartu? Što? Zatvore ih u gepe kod busa. Ah, fuck. Što je ovo? Kupi 250 ml limenku Coca-Cole, Coca-Cole Zero, Fante ili Sprite-a. Upali kameru na mobitelu, skeniraj QR kod s limenke. Izrazi se glazbom. Dobro, pa di su mi to? Ovo je veća selendra od Ivanića. Ne znam, ne mogu pričat, moram pišat. A ko je uopće tak dugo unutra? Sigurno neka naša baba. Alo, požuri više. Otvore vrata, alo. Jeste vi normalni? Jesi ti normalan? Već si pola sata unutra. Pa popravljam si make-up. Već se nije za to, pusti nas unutra. Ako vam se piša, imate tu žbunje okolo. Pustite me na miru da završim. Krasno, debili, strgali ste vrata. A je, stvarno, otpala kvaka. Kako ću ja sad van? Daj zovite Fiću. E, vas čovjek fakat ne može ostaviti same ni minutu. Pa Buraz, otkud ti ovdje? Radim, Buraz. O, prodaješ sireve? Da, hoćeš sir? Ma, ne treba. Kad si postavila ovaj štand? Pa sad, Buraz! I prodaješ sireve. Kaj si ti slijepa, da. Okej, okay, ali zašto? Biznis, Buraz. Pare. Pa okej, okay. Aj mi daj neki bilo koji bijel kao i ja. Ne mogu. Zašto? Pa nemam toliko bijelu nijansu. E, vidjet ćete vi svi kad ja uhvatim sunca. Nemaš ni sir u mojoj boji. Ja sam puno tamnija. E, Buraz. Jel' hoćeš sir ili si me došla samo za p***at? Ekipa, čekajte nas! Kako je to galama vani? Ma ništa, neki česi. Ček, zar ne bi ti trebao biti u gepeku? Okej, ekipa, na pola smo puta. Još ovoliko i... Ne, dosta nam je vožnje. Hoćemo se kupat! I sunčat, i bit koktele.
daj smontiraj prijelaz i to je to. Ok, ekipa, stigli smo. Ok, podijelit ćemo sad po sobama. Ja želim s Rastom. Ja hoću s Nikom. A vas dvoje jeste u sobi. To! Zajedno s Markom i Svenkijem. Yes! Fitz, Bruc, Luciano i ja smo u drugoj, a Doris, Petra, Berga i Sara u trećoj. A ja? S kim si mene stavio? A ti ćeš se morat zbuksat s Beberom. A ne! Ajde, bit će nam brutala. By the way, prdim dok spavam.